Odroni nisu nepoznanica ni u našem kraju. Problem kritične stene kod sela Poganovo i dalje je prisutan, ali su učinjeni prvi koraci u pronalaženju konkretnog rešenja. Sreten Savov, koordinator opštinskog štaba za vanredne situacije, kaže za televiziju Pirot da su stručnjaci obišli dve kritične lokacije, kanjon reke Jerme i modru stenu ka Temskoj. Došli su profesori sa Rudarsko-geološkog fakulteta i obišli smo ona kritična mesta gde može doći do odrona stena na naše lokalne puteve koje održava opština Pirot. Obišli smo kritično mesto prema selu Poganovo, oni su snimili situaciju, videli u kakvom je stanju i očekujem da ovih dana oni nama dostave analizu sa postupcima i radnjama kako realizovati sanaciju tog problema. Potom smo išli i od Temske prema Toplom dolu lokacija Mokra stena, gde takođe smo prethodne godine imali problema i tu smo utvrdili stanje i za taj potez očekujemo njihovu analizu sa celokupnim spiskom dokumentacija i sa okvirnim predračunom koliko bi to otprilike moglo da iznosi na teret našeg budžeta. Jedno od rešenja, kaže Savov, je miniranje. Dodatni problem prema selu Poganovo, tih prvih 600 metara koji pripadaju nama, od same raskrsnice odvajanja prema selu, od tih 600 metara, prvih 100 metara su stene, ali tu prolazi dalekovod preko puta. Eventualnim miniranjem došlo bi do oštećenja dalekovoda, tako da je to veći opseg posla i veći problem što treba prvo izmestiti dalekovode, obaviti poslove, vratiti u početno stanje. Čekamo njihov odgovor narednih dana i vidjet ćemo kako i na koji način to treba rešavati, ali to sigurno ne može brzo da se rešava, jer za sve to su neophodne dozvole, sve su to zaštićene oblasti, nacionalni parkovi, parkovi prirode, gde je zaista dug put doći do određenog rešenja, elaborata, sa niz dozvola nadležnih državnih organa koji treba da daju saglasnost za bilo kakvu našu aktivnost. Savov još jednom napominje da svi koji koriste ove putne pravce budu oprezni zbog pojave mogućih odrona.